24. marta 99. Saveznu Republiku Jugoslaviju napalo je 19 zemalja NATO pakta bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Naša vojska je u tom trenutku bila praktično nemoćna. Jedino što smo imali, što je kako tako moglo da se suprotstavi avionima kojima su raspolagali NATO vojske, bili su MIG-ovi 29, koji su bili u poprilično lošem stanju, a u podvizima pilota koji su na njima letali znamo dosta. Ono što nas interesuje jeste u kakvom su oni zapravo stanju bili, što ne može da nam odgovori niko bolje do aviomehaničara koji su upravo radili na njima. Sa nama se u studiju nalazi Radoslav Marinković, zastavnik u penziji, koji je služio MIG-ove 29. Dobrodošao, Radoslave. Bolje vas našao i hvala vam na pozivu. Hvala tebi, Rale, što si došao. Kaži mi, ti si 84. godine završio vazduhoplovnu tehničku srednju školu u Rajlovcu, je li tako? Tako je, vazduhoplovna srednja vojna škola Rajlovac, a zatim po završetku prvo mesto službovanja 350. avijacijska eskadrila u Tuzli, na Dubravama. Kaži mi, kako si se odlučio na taj potez da upišeš vazduhoplovnu tehničku školu? Pa uglavnom, kao i svi kada razmišljaju prilikom kraja završetka osmogodišnjeg školovanja, šta upisati dalje. I pošto sam iz seoske sredine, nisam baš imao veliki pristup, tada nije bilo interneta da se mogu informisati, na seoskom mesnoj zajednici na vratima je bio jedan plakat Ministarstva odbrane gde se pozivaju zainteresovani da konkurišu u vojne škole tadašnje SFRJ. Ja sam to malo pročitao i svideo mi se poziv od aviomehaničara, odnosno u vazduhoplovstvo. I to sam predložio roditeljima koji su u tom trenutku pristali i mislili su da od toga neće biti ništa. Što kaže roditelji, kao roditelji, sve novotarije su im sumnja velika. Da, pa pogotovo znalo se tada da, pošto je mesto školovanja Rajlovac, Sarajevo, da ću se odvojiti od kuće, ipak sa 15-16 godina, to svakako majci i ocu nije bilo odgovaralo. Međutim, ja sam bio uporan i otišao sam u Sopot, gde se nalazi odsek opšte narodne odbrane, i tamo sam dobio detaljne informacije i neke formulare koje sam ja tada popunio i na taj način inicijalno prvi korak učinio ka ovome što sam posle kasnije radio. Zapravo, ja sam se prijavio na konkursu za vazduhoplovnu srednju vojnu školu. I to je trajalo, znači od nekog aprila meseca 80. do 1. septembra kad sam zapravo javio se na školovanje. I to su veliki, znači uglavnom je bilo vezano za... Prolazili ste dosta testova, pretpostavljam, i psihološke i fizičke spremnosti, maltene kao pilot. Pa, jel, od nas su izabirali po završetku srednje vojne škole i neki su konkurisali i primani su i u Vazduhoplovnu akademiju koja se nalazi u Zadru. Tako je. I znači, prvi pregledi su u Beogradu radili, a onda posle, kad sam to prošao, potpisao sam taj prvi inicijalni ugovor sa Ministarstvom odbrane i čekao sam dalje poziv da idem na dalje ta testiranja, i posle nekih par meseci sam pozvan bio u Rajlovac na sedmodnevno testiranje, gde znači psihološko, fizičko, znači testirali su na sve moguće način. I to je bio jedan selektivan pregled gde su svakodnevno ljudi da kažem, otpadali i slali su ih kući. I ja sam eto ostao do zadnjeg dana, a i to nije značilo da sam primljen. Znači,
Samo si prošao... Prošao sam sve, jeste, jeste. I tu su bile i provere, ovaj, bezbedonosne provere, koje su isto rađene, iz kakve si porodice, odakle potičeš i tako, da li sam, moje ponašanje i tako da, ovaj... U Jugoslaviji se lepo vodilo računa, u suštini, o bezbednostnim pitanjima, nije svako mogao da radi u vojsci. Tako je, bila je velika konkurencija, znači, koliko sam ja onda saznao, a i kasnije, znači, bilo je negde preko 2000 kandidata za ta mesta, ovaj, nas je 200 primljeno, 205 u školu, na školovanje, prvi razred vaspotečke srednje vojne škole. Ovaj, znači, znači svaki deseti je, odnosno, da, negde svaki deseti je primljen. Ja nisam doznao do zadnjeg dana da ću biti primljen, prošao sam sve, ali su nam rekli da čekamo, dobit ćemo obaveštenje na kućnu adresu. I onda vam je stiglo pismo, pretpostavljam. Stiglo pismo od Ministarstva odbrane da se javim na školovanje tog i tog datuma i to je tako počelo. Odlično. Sad, malo nas zna, mislim, kada pogledamo sad vazduhoplovstvo, svi koji se iole interesuju, odmah stavljaju naglasak na pilote, ljude koji upravljaju avionima, bore se. Prva asocijacija. Prva asocijacija, da. Sad, malo nas zapravo zna koji je posao aviomehaničara. Možeš li mi lepše objasniti meni, već ljudima koji nas gledaju i koji nas slušaju, šta zapravo predstavlja taj posao i čime se vi u stvari bavite? Pa, aviomehaničar u ratnom vazduhoplovstvu je, znači, samo kažem mehaničar, znači, bavimo se tehnikom. Znači, ta oprema, avion i sva njegova oprema koja je ugrađena u tu letilicu, ona zahteva održavanje, znači, poznavanje i održavanje. Znači, da strogo propisanim rokovima postoje pravilo vaztehničke službe, vaztehničko uputstvo koje se moramo pridržavati i normalno za svaki tip aviona se vrši preobuka, upoznavanje sa tehnikom, ovladavanje tom tehnikom i samim time onda budemo osposobljeni da opslužujemo taj tip aviona. Od nekog manjeg održavanja svakog dana pa do većeg održavanja. To je jedan proces, to su preobuke koje traju od 3 do 6 meseci zavisnosti od složenosti tehnike na kojoj. Konkretno za MiG-29 moja preobuka je trajala 6 meseci u učionici, a onda još 3 meseca na stajanci. To je bio kompleksan avion, u suštini. Dosta kompleksnije od onoga što smo imali u to vreme, što se lovaca tiče. Tako je, pa mi smo imali, znači, od 62. kada su nabavljeni prve L-ovi, to su MiG-ovi 21, do 87. krajem 87. kada su prvi sleteli MiG-ovi 29, to nam je bilo, znači, jedan velik period koji smo imali samo tu tehniku, međutim, ovo je sad zaista bilo nešto novo. Nešto novo i nešto mnogo nepoznato, efikasnost tog aviona je bilo mnogo veća, njegova upotreba, tako da to naoružanje koje on nosio je bilo mnogo, mnogo jače i uglavnom sa pilotima s kojima smo kontaktirali, koji su leteli na tim avionima, svi su bili zapravo oduševljeni s njihovim letnim karakteristikama, da je on bio, kad se ovlada sa njegovom pilotažom tog aviona, zaista ti ljudi su bili vrlo, vrlo zadovoljni u odnosu, jer svi su oni leteli na ovim, na L-17, to je bio taj put kako su i oni odabirani, i oni su odabirani isto, selektovani su da bi mogli da lete na L-18, odnosno MiG-29. Eto, mi smo tih početkom 80-ih godina tražili rešenja za nove lovce. Dakle, tada smo raspolagali sa MiG-ovima 21 i dalje su stizale najjače tada verzije BIS-ovi i ulazile su u upotrebu do 85. koliko ja znam, ili 86. godine. Međutim, videlo se da će uskoro morati da se nabavi nešto što je jače. Koliko se ja sećam, bili su u izboru F-16, Mirage 2000 i MiG-29. Sećaš li se možda kako smo zapravo doneli odluku da kupimo MiG-ove 29? Da li je u pitanju bila sličnost opreme kao
sad migovima 21, neka lakša preobuka, cena, efikasnost? Pa sigurno je da su vagane sve te stvari. Mi zaista nismo bili upoznati, barem mi u jedinicama. Znači, Ministarstvo odbrane, tada državni vrh, oni su se bavili time i sa sredstvima s kojima država, to je skupa tehnika, sa sredstvima koje raspolažemo i šta dobijemo sa to. Uvek se vagalo da se dobije nešto najviše, a da se prema našim mogućnostima može platiti zapravo. Tako da se donešena je odluka da se kupe MIG-ovi 29, kupljeno je 14 jednoseda i 2 dvoseda za obuku. I tada je određena grupa pilota i grupa tehničara za preobuku u Rusiji. Oni su otišli negde možda martu, aprilu 87. do septembra, kad su se vratili sa preobuka, i posle su odmah nekako u oktobru, novembru sletele prva dva dvoseda, a onda u decembru i svih 14 preleteli su piloti, ruski piloti su preleteli sa ruskim oznakama, preleteli su na Batajnički aerodrom. Ti si bio prva generacija koja je obučavana za aviomehaničara u Jugoslaviji, je li tako? Tako je. Ja sam radio u 350. izviđačkoj eskadrili na Dubravama u Tuzli, i jednom prilikom moj komandir čete me je pozvao i pitao da li bih hteo da idem za Beograd, što je meni bilo nezamislivo, zato što, a to je znalo se tada, uvek su se slali ljudi što dalje od Beograda. Od Beograda, odnosno od mesta rođenja i tako. Uvek se šaralo, slalo se ili Skoplje ili Cerke. U krajem slučaju Jugoslavija je bila dovoljno velika zemlja da je moglo da se šalje na različite krajeve. Da, to je tako tada bilo. Bilo aktualno Bratstvo jedinstvo i tada su, znači, gledali da se ljudi šalju što da, a onda pred penziju se primačinješ mesto rođenja i tako. Mada su dosta ljudi zbog porodica, rode se deca i tako, ostajali u tim mestima gde su zapravo i službovali. I tako da, Ti si došao onda u Beograd? Došao sam u Beograd. Oni su zapravo, po bivšoj Jugi, kad smo se svi skupili i došli na preobuku, to je velika grupa bila ljudi, prva preobuka u Batajnici, kolege koje su završile u Rusiji preobuku su nam držali preobuku nama ovde. I znači ta učionica je bila 6 meseci. Do tada ja taj avion uopšte nisam video, znači na stajanku nismo izlazili, to je prilično udaljeno bilo, ta razmeštena prostorija gde se nalazili i oni, gde je 121. eskadrila bazirala zapravo. I znači, kad sam završio preobuku, onda smo otišli u jedinicu, to je bilo neki 6. mesec 88. i krenula je ta praktična, faktički, obuka od starijih kolega koji su dugovali te avione, i samostalno, da kažem, puštanje aviona, odnosno, kako piloti kaže, kad prvi let obave, to je laširanje, a mi tehničari, eto, prvo održavanje. Da, da, jeste. Jer ja sam sve uglavnom radio uz kontrolu tih prvih. A naravno, na početku. Jeste. Dosta stvari ima da u tim pretpostavkama, to je dosta sofisticirana tehnika i dosta stvari treba da se u pretpoletnom odradi, i onda dok se ne stekne rutina uvijek postoji mogućnost greške, a greške se u vaspolstvu ne praštaju. Da. Skupa oprema, opasna oprema u suštini, pogotovo po pilota ukoliko napravi grešku. Da. I to je dosta se vodi računa o tome. Kaži mi, ti si bio u prvom stepenu održavanja, dakle održavao si avione pred poletanje, na stajanci imao si dosta kontakta sa pilotima, a onda te 99. godina zatekla u drugom stepenu, dakle ti si bio
u hangaru i održavao na duže staze te avione, tako reći. Oni su nakon leta dolazili u hangar i sve neke veće popravke su se radile tamo. Pa, znači, posle određenog perioda provedenog na stajanci, znači tog intenzivnog letenja, tada se zaista dosta letelo i bilo je dosta i preobuka novih pilota i ja sam do otprilike 97. bio na eskadrili. A onda je ukazala se potreba u drugom stepenu održavanja da za određeni broj ljudi ja sam prešao, to je ista jedinica, samo drugi stepen. I ja sam prešao gde se rade veće popravke, veći kvarovi, to su znači kvarovi koji ne mogu da se otklone na stajanci i rade se povremeni pregledi. Znači posle određenog broja sati letenja avion ide i onda se neki delovi menjaju, proveravaju i tako da avion posle toga ide na probni let i vraća se u eksploataciju. Znači, to je obavezno bilo, znači, to se strogo vodilo računa, postala je ova knjižica VOBNO 55, da se sve upisivalo i svaki avion imao svoju tehničku dokumentaciju o svakom agregatu, o svakom delu, on imao serijski svoj broj i imao je, znači, knjižicu, listić gde se upisivalo koliko je nalet, da li je nešto rađeno na njemu, tako da mi smo strogo morali da vodimo računa o tome i... Pa dobro, kaži mi, tad kad je krenulo bombardovanje 99. Kako je sve to izgledalo? Mislim, iz perspektive tebe koji si radio u tom trenutku na Batajnici, koji si verovatno bio 24-7 mobilan i spreman za akciju, s obzirom da je bilo ratno stanje, kako je sve to izgledalo, eto, iz te neke perspektive tebe koji si bio tamo? Verovatno ste se i dosta plašili za sobstvene živote, budući da je to najveća baza u suštini vazduhoplovne u Jugoslaviji u tom trenutku bila. Kakve su vam bile obaveze? Generalno mi malo ispričaj o tom stanju u kome ste se našli. Pa, znamo svi da je Batajnički aerodrom, a sigurno su poznavali ti koji su nas izvršili agresiju na nas, da je, nalaze se ta tehnika koja je sofisticiranija. Jeste, koja je mogla da se suprostavi toj NATO avijaciji, nalaze se zapravo u toj eskadrili 127. Znači, to su ti MIG-ovi 29. I ja sam... Svakodnevne su bile... Pre toga dobijali smo uzbune, pripremalo se, nismo znali šta, da li će biti, neće biti, odgađeno je, znači u septembru 1998. je trebalo da bude. Pa su onda odložili agresiju. Tako je, zato što je bilo provaljeno, provaljeni su bili od strane naših obaveštenih službi i onda je krenulo 24. marta 99. Mi smo prilično bili spremni tehničari da dislociramo svu tu opremu koja je dosta MiG-29 za njegovu eksploataciju, održavanje, dosta opreme i potrebno, da. Potrebno jeste i mi smo to sve pakovali u te neke kamione koje smo imali i po Batajnici razvozili u te neke hangare koje su nam dali privatnici iz Batajnice, Inđije, Stare Pazove i tu smo improvizovali i... Što kažu da se sve sačuva što može. Sve što je moglo, dakle, ostali su faktički u hangaru našem goli zidovi zapravo. I sve što je moglo da se izvuče, da se demontira, mi smo sklonili. Avione smo, koji su bili ispravni, oni su bili pred sam početak bombardovanja dislocirani, bilo je dva aviona u Nišu, bilo je u
na Ponikvama, u Kraljevu, tako mislim da su po dva, tri aviona. Dakle, ono što, nisu svi bili stacionirani nisu, na Batajnici? Nisu bili. A, imali smo avione koji su imali, znalo se zapravo da ne mogu da polete, mogu su oni da polete, ali nisu imali, radari su bili neispravni na njima i onda... To nema je, poente, apsolutno. Pa to je let u mraku, nepoznato. Dakle. Pogotovo što je na, kad je započelo bombardovanje, znači mi smo bili po tim ometanju, taj, oni su imali satelite vojne koje su bili iznad nas, a Avaks je kružio iznad Mađarske i preko teritorije Bosne. Tačno i oni su znali kada će da polete. Da, tako da su ometali veze, znači bili smo, taj kišobran su napravili da naše jedinice vojne faktički su ometali i veza između pilota i vojnovaca je, i tako oficira za navođenje je bila vrlo problematična i u nekim trenucima je i bila nemoguća i to je bilo ovaj, u tom trenutku još dodatno otežavajuća okolnost za naše pilote koji su poleteli i koji su trebali biti navođeni na cilj, dok NATO avijacija je imala te satelite, imala je te avakse koji su im faktički ono davali precizne podatke o kretanju naših aviona i kretanju dole PVO sistema koji su isto bili dislocirani i koji su ono, znači isijavanje moglo biti neki 20-ak sekundi i to je maksimum bio. Pa ne onog trenutka kada bismo uključili radar. Oni u tom trenutku bi radar nestao, faktički, zbog toga što bi ga sradnile sa zemljom, da, 15 raketa u suštini. Te rakete protivradarske su ovaj, nalazile se nakačene na te neke avione koje su kružili oko Srbije i oni su, koliko sam ja čuo, same faktički silazile sa lansera, ako bi uhvatile zahvat na zemlji i oni su išli direktno na taj cilj. E sad, naši ljudi su se snalazili... Što se kaže putem štapa i kanapa. Da, oni su ovaj, taj, to uključenje i to na minimum su, ovaj, tako da... Kaži mi, kako si ti proveo te dane? Kako je izgledao dan na Batajnici, te 99? Pa, znači, mi smo ceo dan bili, pošto se iščekivalo, a nije se znalo kad će krenuti... Ali bilo je pitanje vremena. Pitanje je bilo, da kažeš, dana. Ovaj, mi smo po ceo dan bili tamo, znači nije bilo tih zadnjih dana letenja, ali je bilo, avioni su bili spremni, koji su bili tehnički ispravni, oni su bili naoruženi i posade su bile određene, ti ljudi, mehaničari koji su bili, i oni su se menjali, znači kao to borbeno dežurstvo. Znači, ovaj, na razmeštenim prostorima. Mi ostali iz drugog stepena održavanja, mi smo bili tu da pripomognemo ako se nešto pojavi umeđu vremenu, da treba da uskočimo, da pripomognemo, da otklonimo neki kvar, jer jednostavno to je tehnika takva bila koja je već 12-13 godina bila stara, nije urađena, trebalo je 10 godina da se uradi opšta opravka, nije prolongirano je, bili smo pod sankcijama i imali smo zaista dosta problema po pitanju nabavke tih potrošnih materijala, znači nismo imali ni dovoljno ni akumulator koji su isto zastareli, crkavali, znači ne znam. Kažu ljudi da je bila potpuna lutrija kada MiG-29 poleti tih dana, šta će da otkaže prvo? Koliko se sećam, Milenko Pavlović je otkazao generator neizmeničnih struja. Dakle, centar, što kažu... Pa on je snabdevao... Sve. Sve je snabdevao, jeste. Ovaj, tako da, jeste, tačno to je bilo i nije se moglo preduprediti neke stvari, mislim, mi smo sa onim sredstvima koje smo imali što je bilo minimalno, što je bilo minimalno, većina iskorišćena od rezervnih delova. Da, mi smo nešto rezervnih delova prilikom kupovine dobili, to je bilo to. Jeste, i to je bilo to. Niko se nije nadao sankcijama zapravo i niko se, ono, da će to doći do tog bombardovanja, međutim, tako se stvari razvijale u svetu i mi smo bili na udaru.
NATO snage su dejstvovale po Batajnici nekoliko puta po aerodromu. Koliko ja znam, aerodrom je bukvalno izbušen bio kao francuski sir, a ovaj toranj je srušen, hangar je uništen. Ti si bio tamo tih dana. Kako je sve to izgledalo iz prve ruke u suštini? Pa, ja sam bio prvo veče, mi smo, kad je se data uzbuna, mi smo svi se morali dislocirati, znači van aerodroma po okolnim tamo objektima koje su nam unapred... To je sklonište. Pa to su bile faktički kuće koje su nedovršene, hangari, tu smo se sklanjali, tu su nam bila negde sredstva, tu smo mi bili u blizini i faktički aerodrom je, da kažem, bio minimalan broj ljudi je se nalazio na aerodromu, znači avione nismo mogli, oni su bili na krajevima piste, isto su bili sklonjeni, ali tu je jedan broj ljudi bio oko aviona, ali mi nismo mogli da znamo da li smo otkriveni, da li smo snimljeni sa satelita, i to je taka, ta neizvesnost je mnoge ljude mučila, jer to je trenutak jedan. Mi smo dobivali obaveštenja od ljudi, radioamatera, koji su nam to vreme dosta pomogli, i oni su nam javljali kad su poletanja bila iz aviona, odakle su sve poletali, iz Italije, i mi smo se na taj način spremali i sklanjali koliko smo mogli da sačuva se ljudstvo, napravo. Tako da, eto, kad je krenulo bombardovanje, znači, u naveče, oko pola devet, ja mislim da su prve bombe pale na Batajnicu, već su avioni koji su bili na Batajnici, mislim na MIG-ove 29, već poleteli, i prve bombe su iza njih počele da padaju. I onda su oni... Morali da sleću na alternativne piste, tako je, da nisu imali gde. Nisu imali gde. Znam da je Ljubiša Kulačin sleteo na aerodrom Surčin, i tada imali smo one dva aviona desetke, i ta 29-ka je faktički se sklonila ispod krila te desetke. Neša Nikolić je poleteo sa avionom 111 i on je već bio pri poletanju, su već prve bombe padale, znači tamo oko piste i gde su, šta su sve. Dakle, filmska scena, što kažu, da, da. Poleće, a oko ljudi su vremena. I on je posle nekog vremena bio i pogođen, i on je bio prinuđen da u reonu Titela, selo Knićenik, gde je avion pao, on je iskočio i na sreću, znači, nije imao posledica. Predrag Milutinović je isto, on je dole u reonu Jastrebca isto pogođen, i on je iskočio, i Iljo Arizanov je, on je poleteo iz Niša. On je oko Đakovice, on je na Kosovu. Dole na Kosovu, i onda je on je proživeo Golgotu dok se domogao Prištinskog aerodroma. Da, Slatine, jeste, on je faktički dva dana tabanao, sklanjao se, jer je kroz neprijateljsko okruženje prolazio. I tada Ilić i Dragan isto polete, on je bio na Niškom aerodromu, i on je bio, njemu je eksplodiralo kod ovoga... Vetrobrana, koliko ja znam. Kod ovoga, od radara, Konus. Konusa, jeste, taj prozračni konus, njemu je i oštetio mu, faktički onaj prednji deo nije imao, i on je sleteo na Niški aerodrom. I posle nekog vremena mi smo, ta ekipa iz drugog stepena, otišli smo tamo, skinuli sve što se moglo skinuti sa tog aviona da bi kao rezervne delove upotrebili, skinuli smo motore, kućice avionske agregata, skidane su sva ova oprema koja se mogla upotrebiti, i mi smo to za Batajnicu vratili. A taj avion je kasnije tokom dalje bombardovanja bio pogođen sa kasetnom bombom i je uništen. Na Niškom aerodromu. Na Niškom aerodromu, i da, on je uništen isto. To je jedan od tih uništenih, na zemlji smo imali 4 uništena aviona. Jedan je dvosed bio, koliko ja znam. 302 je na Trianglu izgoreo,
njega je kasetna bomba isto pogodila, bio je pun, jeste, udarila u krilo i on je bio pun goriva i on krenulo je da gori i izgoreo, jeste. I koliko ja znam, 107 je isto uništen u Batajnici na Zemlji. Da. 1807, da. Tako? Preživjeli su 101, 102, 105, 108 i 301. Jeste. Sa 105 je posle kasnije uništen 2009. Rade Ranđelović, potpukovnik, je uvežbavao program za aeromiting i u nekom trenutku je bio nizak, zakačio ABS i pao, nije mogu ni da se katapultira. Da, onda je stradao. On je poginuo tu, da. Jest. I tada kada smo ostali sa 3 jednoseda i jednim dvas. Posle bombardovanja i čekalo se, pregovaralo se sa tadašnjim fabrikama u Rusiji, to je već bila politička odluka, hoće li da nam prihvate te avione. Pa su bile one kasnije verzije M u opticaju, pa je to bilo preskupo, pa je potpuno nestalo, pa na kraju smo završili sa eto beloruskim i ruskim migovima 29 remontova. Donirani su na avioni koji su već odslužili jedan, možda čak i neki dva resursa. Jer vek upotrebe aviona MiG-29 je 30 godina. A za tih 30 godina rade se 3 opšte opravke. Tako da, verovatno su ti avioni koji su nama donirani bili, odradili već jedan resurs ili dva, ali nama su dobro bili zbog zbog prakse jednostavno pilota, da bi piloti mogli da lete, dakle, da bi imali na čemu, jer do pojave tih novih MIG-ova 29, novih po znacima navoda, da, naši piloti nisu imali jednostavno na čemu pa da lete, da bi se uslova. Znači, da bi se letelo u borbenoj upotrebi, taj mora se stalno leteti, vežbati. Da. Znači, morali su piloti da lete, a mi smo imali naleta vrlo malo po pilotu tih godina, posle bombardovanja i pre bombardovanja, zapravo zato što nismo imali goriva, nismo imali, znači bilo je dosta loše stanje, nismo imali guma za točkove, nismo imali, znači, ti nekih fluida, osnovnih stvari koje nemaju čak veze ni toliko sa sofisticiranom tehnikom MiG-29, već sa prosto uslovima da bilo koji avion poleti, dakle, tako je, pre svega gorivo. A koje je tačno, sad verovatno ne možeš da nam kažeš konkretno šta je koji avion u bilo kom od trenutaka imao kao problem 99. Ali koji su najčešći problemi koje smo mi imali sa opremom, dotrajalnom opremom, konkretno mislim na MIG-ove 29. Šta je najčešće otkazivalo, šta je ono što nikako nismo mogli da popravimo, jer jednostavno nismo imali mogućnosti za to, a šta je ono što je moglo da se pokrpi sa drugih aviona, od nekih preostalih rezervnih delova i tako dalje. Znamo da su manje više svima koji su poletali otkazali neki delovi sistema. Bilo da je to radar, dotok struje, akumulator i tako dalje. Prosto piloti su išli na lutriju da im što manje bitna stvar otkaže, ali ipak i kada su saznavali da im ne funkcioniše nešto što je vitalno, oni su nastavili da lete. Šta je to što je najčešće otkazivalo i što nije moglo da se popravi, recimo? Pa najčešći kvarovi su bili kada, znači, pre bombardovanja i kada se radili normalni letački dani. Uglavnom su to otkazivanje radara je bilo. Zato što ti radari koji su, to je radar NO-19E, tako oznakom, to su faktički, taj avion je koji smo mi dobili. On ima domet oko 30-40 km kao pa nov. Pa on je, da, imao, da, domet je imao zapravo možda po toj nekim tehničkim karakteristikama i do 60, što je upola manje od odnosu na ove koji su imali 120 km, tako je. I on je, ti radari su posle, kao i sva tehnika, elektronika posle nekog određenog vremena mora da se zameni, da se te vitalne delovi u radaru
zamene. Mi to imali smo nešto, ali i to što smo imali u tom šteku rezervnih delova je bilo staro, da kažeš. Nije bilo na avionu, ali je iz magacina izuzimano i popravljeno dok je bilo. A posle, mislim, to improvizovano, meda vazduhoplovstvo ne trpi improvizaciju, ni po kom osnovu. Ali smo bili prinuđeni, naši tehničari, radarski tehničari, da to, da kažem, krpe, i to je služilo, ali je bilo jako nepouzdano. I to se pokazalo kad je u osobnim trenucima, da kad je trebalo, jer taj avion bez radara je neupotrebljiv. Pa, mislim, on postaje glineni golub. Pa, bukvalno, meta. Da. Tako je. Pogotovo on ima ovu raketu radarsku R-27, imao je ove, nosio je IC rakete R-73 i R-60, koje su mogle da idu na toplotu. Da. A ova R-27 faktično nije mogao, mora da uđe u zahvat da bi mogao da lansira. Ali koliko znam, mislim, potvrdit ćeš mi ili opovrgnuti, mi smo imali dovoljno raketa i municije za taj rat. Pa, imali smo, sad ja ne znam, zaista ne znam koliko smo imali po tim skladištima, koje su... Ali jako malo je toga bilo ispaljeno u periodu između 87. kada su stigli avioni 99. Pa, to se čuvalo kao ratna rezerva, znači, mi smo imali neka gađanja, naši piloti su išli na neka gađanja sa avionima i ispalili su uglavnom svi po jednu, šta ja znam, raketu, sad koju zavisi, ja zaista ne znam tačno, ali nad morem smo isto gađanje imali tih meta koje je vukao avion, topom je gađano i lansirano, ali rakete su mogle, pošto je naša tada Srbija i Crna Gora u tom trenutku bila mala, jeste, išlo se uglavnom u Rusiju, tamo na njihove poligone, gde se ispaljivalo na neke avione koje su oni imali, oni toga su imali dosta, i onda se ti avioni kao ove bespilotne letilice pošalju u vazduh, i onda pilot, da bi isprobao svoje sposobnosti koje je do tada usvojio, poleće sa 29-kom i ide i traži cilj i ispaljuje raketu, obara i tako to je. Kod nas je to bilo malo problematično zato što je mali prostor, znači nije se smelo i to možda padne na naseljeno mesto, tako da bez kontrole nije se moglo. Kaži mi, 99. godine, posle tog 26. mi smo prebacili te avione nakon što se više nije letalo, mi smo ih prebacili u inostranstvo, je li to istina? 2000. godine šeste su oni transporta, mislim da li 2600... Ne, mislim na 99. godinu, između tog 26. Dakle, oni su ostali tu, sakriveni. Ma da, bili su, posle bombardovanja mi smo se vratili u vrlo kratkom roku na aerodrom i mi smo te avione koristili za, i dalje su piloti leteli na njima, ali ni, mislim, jednostavno i dalje je taj resurs bio, oni su faktički zbog te trenaže njihove leteli, ali su oni i dalje bili nepouzdani. To što je ostalo avion, ta tri aviona zapravo. Kaži mi, ti si poznavao i Milenka Pavlovića i Zoke Radosavljevića, ove pilote koji su poginuli. Na kraju je, naravno, nažalost, i Perić koji je preživeo rat, poginuo, ali ne u avionskoj, već u saobraćajnoj nesreći u lovu. Koje su ti sećanja na njih, ukratko? Pa, pošto sam ja faktički od početka tamo u jedinici bio kad je nabavljen taj avion, i ti ljudi su dolazili isto, da kažem, kao i ja što sam došao, neko je primetio da mogu da radim na toj tehnici, tako i oni isto su bili selektovani i odabrani da... I vi ste se svi zajedno družili, ste se poznavali. Da. Pa jedan, ovako, deseta godina sigurno. Znači, ja sam došao 87. krajem 87. na 88. u Batajnicu. Oni su nešto malo kasnije došao, Buca Perić, i to su mlađi piloti, a Milenko je bio u jedinici
dole na 127. I dosta smo se družili na dežurstvima, davali smo dežurnu jedinicu, znači sistemu protivvazdušne odbrane, dežurna para je bila, znači dva aviona su bila non stop naoružana i menjali smo se, po sedam dana dežurstvo je trajalo na tim avionima i tu smo imali dosta slobodnog vremena, posle imali smo sportskih aktivnosti, fudbal, imali smo, znači vodilo se o tome računa da pogotovo piloti su morali biti u top formi, vodilo se računa o ishrani njihovoj, tako da su oni uvek bili i psihofizički i uvek su bili spremni. A ja sam tamo se družio s njima u smislu da smo na stajanci bivali ono dok je letenje, tako neobavezne priče, kažem sportske aktivnosti, tako da imam zaista u tim ljudima jako visoko mišljenje, ovako i privatno i što kaže službeno, uglavnom su oni oficiri, svi su bili zapravo oficiri, ja sam bio podoficir, ali zaista smo bili, znate, on je morao i imao svaki od njih poverenje u nas, znači ipak seda u avion koji sam... Ali ste bili sprega jedna koja ne može da se razdvoji. Tako, znači, zato je to drugarstvo bilo razvijano i bilo je potrebno da verujemo jedni drugima, tako da nije bilo nikakve improvizacije i oni su bili sigurni kad ja potpišem knjižicu da je avion ispravan za let, oni su sigurni bili da je to sve u redu i da na kraju krajeva to sedište koje je K-36 D, rusko sedište koje je fantastično, znači ono je bilo je 0-0, znači moglo je sa zemlje da se aktivira, katapultira, da se katapultira, jeste. I sva ta sedišta su, kad je trebalo, zaista odradila maksimalno i sačuvale su živote pilotima i oni su prilikom katapulta, oni su minimalna, znači možda dođe do nekih povreda, ali zaista... Sačuvale su život. To je najbitnije. Koji su imali sreće da budu pogođeni na nekim mjestima koji su dalje od kabine, uspeli su da se katapultiraju i koliko znam, svi su preživali, niko nije imao nekih većih problema. Nažalost, Milenko i Zoran su pogođeni previše blizu. Pa, oni su direktno imali pogotke u kabinu. Njima faktički nije bilo spas. Nije bilo spas. Niko ni čak nije uspio da se katapultira od njih dvojice. Da. Pa to se vidi, znači da kod Zokijevo sedište je palo blizu njegov gde je on pao, jer kad dođe do katapultiranja na nekoj visini se razdvoji sedište posle nekog vremena, znači pilot može u nekom trenutku i da izgubi svest od tog jakog katapulta, znači tog trzaja. Ali sedište sve odrađuje. Pilotu je samo bilo potrebno da povuče ručice, tako je, i sve sedište odrađuje. Znači, prikuplja mu noge, sa strane mu skuplja da ne bi došlo do povreda ruku i zateže sve veze, povlači ga u položaj da ne bi oštetio kičmu i sedište kreće, odbacuje se poklopac kabine, samo sve, znači sve automatika odrađuje i kad ga izbaci na bezbednu visinu, odvaja se sedište, jeste, pilot ostaje sam sa pilotskim sedištem i nazom za preživljavanje koji je zakačen za... Pa za sedište? Pa nije, taj naz je bio u kadi sedišta, ali je prilikom katapultiranja te se veze odvajaju i piloti su imali na odelu kao zakačku jedno, koji je bio taj naz da prikači, kad sedne u kabinu, bio je dužan da prikači i to je mehaničar kontrolisao. Znači da... I kad se sedne on ručice za katapultiranje ispravi i tu jedan osigurač
se skine i to mehaničar drži kod sebe i kad se vrati sa leta, prvo što uradi kad otvori kabinu pilot, vrati se nazad na to, taj osigurač, da se spreči, pošto je bilo 0-0 sedište za katapultiranje, znači 0 visina, 0 brzina. Znači moglo se katapultirati sa zemlje. Eto, poslednje pitanje koje sam hteo da ti postavim, eto, posle 30 godina koliko si bio, koliko si služio u ratnom vazduhoplovstvu, šta je ono čega ćeš se najradije sećati i što je ostavilo zaista tebi prelep utisak u tvojoj karijeri? Pa bilo je uglavnom ta prijatna sećanja, se uvijek rado sećam, a ovih neprijatnih, nažalost, dođu u neki priči kad s kolegama nekim s kojima sam ostao u kontaktu i s kojima se povremeno viđam, družim i dolazim i na slavu, ja odlazim kod njih i tako uvek se neka priča zapodene vezano za avijaciju, svakako za ta prošla vremena. Pa bilo je da kažem, kolektiv je bitan bio, a to je jedan zaista bio zdrav kolektiv koji je uvek bio spreman da pomogne. Bilo je dosta ljudi kojima su imali problema sa porodicom, uvek neko, mislim uvek, bilo je sa dečicom koji su imali problema, pa morali se da odsustvuju sa posla, pa se mi uskakali, smo jedno drugom pomagali. Znači, kolektiv je bio jako zdrav, vodilo se računa o svakom pojedincu i bilo je zaista čast raditi sa pojedinim ljudima i poznavati te neke ljude s kojima sam radio, koji su bili stvarno i entuzijasti i uvek su bili spremni da pomogne, da uskoče, tako da ovo što smo preživjeli tokom bombardovanja ostavilo je posljedice na sve nas. Neki su oboleli, nažalost, i preminuli. Pričaju ta radijacija, da mi smo nastavili da radimo na Batajnici posle tog bombardovanja. Te neke objekti su popravljani, te rupe koje su, krateri koji su, to su zatrpano, ali velika količina eksplozivnog materijala je ostala i sad to, mi to ne znamo. Ispitivali su, dolazili su sa instituta, merili su, ali neko je odlučio da se ostane. Da to tako ostavi. Tako je, da ostane i mi smo to, mislim, komanda i to je popravljeno, rađeni su novi hangari, nova kontrola letenja i to je, da kažem, vraćeno u normalu, ali to zemljište je i dalje ostalo kontaminirano i tu ljudi borave, rade i sad pojavljaju se te misteriozne bolesti, boljevaju zdravi ljudi koji su primljeni u vojsku kao sposobni, posle nekog vremena boljevaju od karcinoma, od tako nekih bolesti koje su, nažalost, i odneli živote. Hvala ti, Rale, što si došao i što si se nama podelio sopstveno iskustvo. Hvala tebi što si me zvao. Eto, prošlo je 25 godina od te agresije i tog bombardovanja i zaista vrlo često se setim tako nekih stvari i ne može se zaboravi nešto što je bilo. Ostalo je urezano svima nama u suštini, a kamoli u vama koji ste bili na licu mesta, u suštini druga linija fronta, ako kažemo da su ti piloti bili prva, ali u nekom trenutku i vi ste bili prva linija fronta. Pa mi smo bili svi mete. Da. Da kažem, mete smo bili, bili smo posmatrani, bili smo potencijalne zapravo mete. Znači, da kažem, u tim ratovima svi koji se, ti su vojni ciljevi koji se nalaze na aerodromu i koji su pripadnici vojske, legitimni kao ciljevi. Hvala ti što si učestvovao i branio našu zemlju na najbolji način na koji si mogao. Siguran sam da si doprineo tome da ta oprema koja kakva je takva je bila bude kako tako upotrebljiva na kraju krajeva i svo sećanje na te dane nosiš sa sobom i hvala ti što si podelio još jednom to sa nama.
hvala vama što ste me pozvali. Ništa. Nadamo se nekim boljim vremenima. Apsolutno. Bolje vremena dolaze. Već su bolje za vazduhoplovstvo, a biće apsolutno bolje i ne, znate šta, nikada da se ne ponovi apsolutno ono tako što je bilo. Tako je. Hvala, Lada, što ste me pozvali.